Koje je vaše mišljenje? Pa nema šta mišljenje, pa vidi, imala se vagu na obu. Kako? Ajde još jednom provođu. Ko ti rekao voziš po cestu? To daj gas, ljubim te. Znamo, kao al ne zanima se. Ja mogu. Ovo je kunjač. Ja mogu ja ga nakon lata nahajcati ja. Aj, ajde ću da se na smeku. Pa šta smo ispunkali? Ja sam samo ovo. 18 do 55 milimetara, 18 i više milimetara. U prošlom videu. A će kamera, bit će unboxing. Moramo unboxing. Ja sam, gdje je kamera? Nema u rukama. Čekaj se, izi. Nisam ponio. Ženko se. Nemoj. Mene zove. Ja kod pekare jedem fino, lijepo, mene zove. Pošto nama unboxing, ja rekao, koji je unboxing, druže? Oni su me iz škole pokpili da ja otvaram ovu kameru, tako da... Ona ode kući. Ne, ja hoću da vidim kameru, pa ćemo da kući. Aha. Ne, hajmo. A ne, sam da je pokajam da vidi, pa idem. Hoće ona ići. Moramo naći mjesto. Nemoj, što ja ću. Hajde, bav. Koje je vaše mi... Koje je vaše mišljenje? Pa nema šta mišljenje, pa... Svakog dana! Ne, ne gledaj, evo vam to. Dobro, dobro. Svakog dana je... Biće očekivanje da li će dovoljno prazno. Ali možem što... Kaj je spoda? Ćao, Bulan, sad će vlogović s kamerom. Da. Za nije fotoaparat, ne? Pa fotoaparat je može, ima i video. Mišljenje o kameri? Kamera bolja od mene. Au. Rekla, bolja od mene. A? Lepo tu nećeš. Nego? Ja, kao profesionalni fotograf. Sada si ti bo? I videograf neće tući. Evo, te udrš tu. Sine Rosak, da tebe samo bacim umor. Umore. Ja. A telefon? Umore. Umore, da. Pa pusti, tamo je visina da nas upaci. A ne, stani, jedan će nam trebati da bi snimao dozgu. Vidi, ima vaser vagu na ovu. Kaj ima vaser vagu? Uvu, na bauštelu nosi. Šta će tek reći kad vidi kameru? E, vidi bako, šta bi meni bilo logično? Čekaj, recimo može se asim popet ovdje i snima to odavde. Pošto? Šta? Bako? Ajde još jednom provođu. Ko ti rekao voziš po cestu? Šta misliš da staviš svoj telefon da snima i zvuk? A da. To daj gas, ljubim te! Dobar dan. Nije tu mikrofon. Da, nema veze, poštovanje. Znamo, kao al ne zanima. Ovo, izgleda profesionalnije, nemoj ne vidjeti. Niko neće proći ovdje. Ti će zabila si ova žena, ona je htjela vama, nije mogla. Dobrodošli u novi video. U ovom videu ću vam pokazati unboxing jedne jako lijepe stvari koje ja više očekujem od Ansa. Uglavnom, kupno smo, daj vam. A premoj se malo muđa. Aj ba, nisam ti ja sam. Slušaj, ajde ovako. Kamera. EOS. 1200D, objektiv 18 do 55 milimetara, 18 i više milimetara, 18 i više megapiksela. Aj ti čuvaj, molim te, ja idem na ulicu. Ajde. E, čitaj. Get the most from your sales. Ajde, šalim se, nešto da. Jemu drag. Ja volim ovo. Ovo je za kraj. Ovo je kamer za kraj i kamer za glavni. A to što moram izvati objektiv, da je objektiv na listu. Kokujte se urnu. Aj stavi ruku. Do čebe se ja neke sve sam skonto čuje. Ajde ovako, ajde. Objašnjaj. Ajde. Ovo ti je da se njiha. Ovo je da zaoštri. Pa dobro, da. Čuje zvuk. Pa da, zaoštrava svjetlo slike. Ajde, on to nas pogledao. Ovo je punjač, evo, prvo punjač. E, dobra, punjač, mogu ja ga na kumulator nahajcati, ja mu da rače. Evo za kartice. Da. Kartica tu ide. Ovdje, ali tako ide, ovdje ide onaj. Nije došlo. Nikako, osvjetljenje. Kaš ću ja objasniti stvar. E, da ti se pokrenem, to je zanimljiv video. Uđi, da... Ti mi je ono sve to!
rasvita. Joj, ali ću te slikati. Eto, haj. Samo malo da vidim gdje ono škljoci, aha. Ja mislio da je to ta tipka, izvini. Morao sam da podesim svjetlinu. To, samo malo, još malo. Je ovo snimanje? Jeste ovo snimanje? Osjećam se ko neki youtuber, ozbilj, mislim ja sam youtuber. Evo ako. Ovo sve što vidite, ništa neće biti. Pa, snim, incepcija. Neba, nemoj se zunirati. Dobro. Ovo je uvijek dobar. Da. Da kaže nešto, kameru. U moju lijepu kameru. Čekaj se. Ja sam zadovoljan jakovom kameru. Što si ovo se ne snimalo? Jes, pa vidiš. Šta ovo? Ja sam zadovoljan ovom kamerom koju smo mi kupili. Jesam. Bravo. Ajde, ajde ćemo da smo je kupili. Pa šta smo isto ukrali? Baš. Dobro, pa izvinjavam. Zanimano ovo. Ajde. Kasno. Ajde, gašenj. Jes, smiješ. Jes, ovo koncentriš. On se koncentriš. Al sam i ovo iskaču. Mi ovo pristu. A pogrešno, dugo je mislio. Ne, pristao sam i ovo. Pristao sam i ovo i ovo. Ali sam vidiš, iskoči. A kod ovog... Opet iskoči. Ali ja sam pristao, ja sam samo ovo pristao. Samo jedno drugo. Ajde, mogu. Samo jedno drugo. Vrato. A samo iskoči. Možda je auto, auto. Možda je i tu. Ne možeš portret slikat cvijeće. Bježi, da bi ja ovo. Ja ću. On u portretu slika cvijeće. Aj, razvali moja tata. Ajde. Ajde. Ne, moja plako. Ja ću držati ovom ruci ovako. Uglavnom, čuvaj tripod. Sad ću da kažem, imamo naš Instagram profil. Možeš da je Vlad da ga držim u ruci. E, to ćeš. E, ovdje je Instagram profil. Uglavnom... E, možeš da je Vlad da ga polovi, nakon. Uglavnom... Polo... Ne, braći, vama! Zapretite nas tamo. Slikaj ću vam. Zapretite nas tamo. Aj pitam što ga ti. Uskoro ćemo slike, tamo imamo još već neke slike sa Huawei-em, tako da... Da, sa Huawei-em i Pokom. Imate tu profil, sve zapretite nas. Dobro je tato. Sve detaljno imate u opisu za kameru i stavit ću vam negdje na ekranu. Da mi sad ne pričamo jer se ne razumijemo još. Tako da opet. Sniman ko je od kameri. Ovo je od Huawei-a. Ovo je Huawei-a. Ovo je još. Znaš šta, timačka. To ćeš da budeš naš model. VR street photographer, can we take a picture of you? Uglavnom, dok se oni slikaju, imamo sliku na Instagram nas dvojica, tako da je ovam ovdje slika. Lajkajte nam sliku na Instagramu, zapratite nas na DS Foto, tamo ćemo izbacivati slike. Logično. Bićemo i fotografi pravi, tako da ako neko trebuje slike, samo nam nazovu. Mene da ne zovu. Možete se javljati meni na moj main ili na DS Foto, tako da... Ja, DS Foto, visi. Kaj si to napravio? Napravio sad dok imao vremena, eto kad je napravio. Ova je dobra slika tva. Stavit će ja njih tu sve pored. Moje badass, znači izgledaj kod John Wick burazir, chapter 4. Ne, chapter 4. Evo je dobra. Ok, zadovoljan kad imam. Ma šišno. Nije, ovo nije. Nije, ne. Ne mogu ti objasnim, Jarane, koliko sam. Nije, prezadovoljan. Ono ako se sviđa ovakav daći video, nikad nisam snimao unboxingu. Realno, možemo, kupit ćemo mi još kamera. Vaši se gledali, lajkujte video. Kada ga šljosnim, da ih šljosnim sve njih od mene, znači. Bam, lijepo fokusiramo. Bam, gotovo. Dobro ste ispali, realno, gledajte. Gledajte da ste dobro ispali. Ja volim ovo. Volim ovo.